Pozdrav svima, evo je nedelja, 5 popodne. Idem na simpozijum psihijatara. Pozvan sam da budem tamo gost, pošto sam radio sa Ivanom video za njih, sa Ivanom Milosavljević. Pustit će naš film premijer na koji smo radili. Rekli su da moramo da dođemo, da se pojavimo, da budemo gosti. Vidjet ćemo da li ću smeti tamo nešto da snimam GoPro-om, ja se nadam ću smeti. Stigli smo sinoć iz Sremske Mitrovice oko 1, tako nešto, 1:15. Prebacivo sam kartice dronove, to sam završio do 3. Mislim da ljudi niste svesni da kad se nešto snima veliko, ceo dan na primjer, niko nema predstavu da minimum 2 sata ti treba da prebaciš sve te kartice, da sve to sortiraš, da središ gde su RAW fotke, gde je video, gde je dron. Znači to je ozbiljno jedna psihodelija, ljudi mislim da pojedini nisu svesni šta znači kad ti neko kaže može slike odmah. Te bra, ne može slike odmah, ne može. Jer to treba da se prebaci, treba da se sortira, treba da se izabere, da se vidi šta valja, šta ne valja. Ne mogu slike odmah. Ako ti trebaju slike odmah, ti uzmi telefon pa ide slikaj i nemoj da nas smaraš. Eto. Ajde, kreći. Ono je isto koje bolje, kad sam mi rekao sad. Bolje, odmorila se. O, da. Ček da Ivo ja sačem. Mama deže jedno. Profesor lud, profesor lud, profesor lud, profesor je lud. Evo. Što najgore svega, profesor ne zna da smo zajedno. Mukri. To ne zna. Ja mislim da je rodin.
kratkog filma. To se završilo onako jednim malim interesantnim dešavanjem gdje su... Ovo je sad Kiš, vrati kameru na mene. Camera on me, thank you. Omašili su moje ime. Prekrstili su me da se zovem Nikola, a ne Darko. Tako da Nikola Riot. Od sada me zovite Nikola Riot. Nikola. Da znate Nikola. Profesore, kako se vama čini ovaj skup ovdje, ovaj happening? Pa Nikola, šta da ti kažem? Nikola kao nema Coca-Cole, ni kola, ni sok, ni salata, ni suveniri. Ni roštilj. Ali kod Baralića postoji pečenje, lavuđice, svinjske, male, velike, sočne i traktori parkirani s leve i desne strane. Toliko si posjetio. Jel ja to naslučujem negdje u povratku, profesore, neku pečenjaru? Normalno. Tako sam i mislio. Idemo kući konačno. Evo, završili smo simpozijom. Idemo akcija. Kakav sam model? Mogli smo da sačekamo tamo, više ovdje ne možemo da uđemo, to jest ja. Nema veze, pošto me možeš, izaći će. Ovdje ću da sačekam. Pa ja je selfie uvrzim. Što je bre? Sad ću da krenu, neću da kupiti. Izvolite. Njegovu pesmu Bring It Back sa albuma A Blues Man Uvijek psihijatru, voga mi. Uvesni bre.